Будь. Кой добра Гутя, кой добра Гутя. Иди добра Гутя. Хайде Гутю Мутю. Донеси лаптицу в аптицу. Хайде Рипли, погледай. Добра Скуталу, видишь? Успева. Ако би лаптица имала укус? Мислим да се не ради о томе, Скуталу. Чини ми се да не напредуемо како треба. Мислим да ќе ипак морати да се придружим Крусейдерсима. Па, верујем да дужност зове, а то је твој животни позив. Молим? Ништа, само иди. Здраво, Свити Бел. Како проводиш дан са Рерити? Па, нијем баш најсјајније. Kako to misliš? Ne znam. Kao da me Rerity nimalo ne poznaje. Reklo bi se da ni naš dan nije uspešan. Kao što vidiš. Čini mi se da Ziporvil ima problema sa svojom kućom. Razumem. Znaš, prilično je velika za štene. Svidi Bel, požuri, pravi buket. Moram da idem. Oh, znam kome ćemo nameniti buket. I poziraj. I poziraj. Sad voli kameru. Sad ne voli kameru. Bel, na svim fotografijama si namrštena. Pokušat ćemo ponovo. Ne. Oh! Hajde, Ziporvil, možeš ti to? Kako to misliš ne? Rerity, nije mi lako da priznam, ali... Sviti Bel, šta se događa? Ponašaš se neobično čitavog dana. Obožavala si da se družiš sa mnom. Upravo tako, nekad sam obožavala, ali više nisam tako mala. Ovo mora da je varka. Moje slatko obeležje je besmisleno, jer me moja slatka kuca više nimalo ne voli. Ali to jesi ti. Obožavaš lutkarske igre, kostimirane zabave, šašave fotografije i sladoled u obliku klovna. Ma nemoj, ako zaista misliš da sve to volim, onda me nimalo ne poznaješ. Oh,